Nebo, pogledaj u nebo. Ja to ne znam. Znam samo skupćala se mali jež i avion svolić. Ajde je mali ješ. Skupćalo se mali jež, pa sad bilo spava. Boc, boc, igricama, ne diraj ga jučicama. Bode, bode jež, biće suza bež. Bravo, Gabo! Sad ću neku drugu sad ću drugačiju pesmicu. Koju? Balančić. Ko je Balančić? Pa kao tebi, evo vidiš. Ovoj. Ajde, ajde. Može? Može. Ajde. Ajde kad ti kažeš. 3, 4, za. Mihojića idu iz pene i hoće da idu visoko, a kad se oni izbuše, onda gledamo svi crtani. Znate vi to? Du. I onda se izbuše svi balončići kao ovaj. I to je sve. Bravo!